Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, ovaj video se razlikuje od mojih dosadašnjih videa jer sam prehlađena. Htjela sam da iskoristim priliku i da vam snimim kako izgleda jedan moj dan kada sam prehlađena. Ne mogu da ustanem, stvarno mi je teško. Teško mi je, malaksala sam, boli me glava i hladno mi je. O kijenju i kašljenju da ne govorim. Ja mislim da sam potrošila čitav paket maramica. Uzimam toplomer da proverim kolika mi je temperatura. Merim temperaturu, ali dok je merim još malo ću da dremljem. Evo ga, toplomer pišti i sad ćemo vidjeti kolika mi je temperatura. Temperatura je 38, zato mi je jako teško. Moram da ustanem, da skuvam čaj i da popijem nešto za spuštanje temperature. Kao što vidite, ovdje obuvam svoje papuče i odlazim do kuhinje. I moram da naglasim da od lekova ništa ne smijem da uzimam bez dogovora sa roditeljima. Uzimam čaj od kamilice, moju omiljenu flamingo solju i pripremam sebi čaj. I evo me u mojoj sobi za svojim radnim stolom, čaj je gotov. Sada ležim, pijem čaj i mogu vam reći da mi ovo baš prija. Osjećam se mnogo bolje, verovatno zato što mi je spala temperatura. Sad uzimam telefon i gledam šta ima novo na društvenim mrežama. E, ljudi, ovo uopšte nije loše kad ste bolesni. Možete da crtate, da budete na telefonu, da se igrate sa kućnim ljubimcima. I jednostavno svi vam nekako ugađaju. Trenutno bojim jednu banku, kolačići su u pitanju. Pošto mi je sada dobro, ustaću i sklopit ću ovo ćebince. Ne znam da li vam se dopada, ali meni se mnogo sviđa zato što je mekano i bebi roze i meni je super. Sada se spremam za tuširanje jer verujem da će mi tako biti lakše, a i moram da se spremam jer idem kod lekara. Ovo što ste vidjeli su moje omiljene kupke i losioni za telo. Završila sam sa tuširanjem i sada možete vidjeti kako sušim kosu. Sada sam ispred ormara i gledam šta ću da obučem jer idem kod lekara. Kiki! Molim? Ajde da pojedeš malo tople supice. Ja ne mogu, boli me glava opet. Pa baš zato, da pojedeš malo supe, proći će te, pa da idemo kod doktora. Dobro, ajde idem. Iako mi se nije jela supa, sad tek vidim da mi prija za grlo jer je topla. Ovdje se spremam, oblačim jaknu i idem kod lekara. Kao
što vidite, vratila sam se, doktorka mi je propisala lekove koje treba da pijem i rekla mi je da kupim obavezno neko voće. I evo ga, u ovoj kesi su mandarine koje inače obožavam, a u ovoj kesi su lekovi. Presmukla sam se u moju omiljenu spavačicu, uzela mandarine i ušuškala se u svoj krevetić. Sada puštam televizor da vidim da li ima neki dobar film ili neka dobra serija. Narednih nekoliko dana morat ću da mirujem i da odmaram na ovaj način. To je bilo sve za ovaj video, obavezno ga lajkujte ako vam se dopao i prijavite se na moj kanal ukoliko niste. Ćao!